Ljudi, dobar dan. Evo, stigla mi je pomoć da se malo ovo pokosi, da mi moj veliki drug i prijatelj pomogne da malo ovde bude malo ove manje trave, manje krša i sad ćete ljudi da vidite i praktično kako to izgleda, kako se radi. Šta znači? Koše. Evo ljudi. Mile, mile, milisav. Sad će on to polako. Ode žica, ode. Ali vidite ljudi, ovo lagano, pomalo. Kažem vam, ovde ovi dolaze kose, ali to jednom dva put mesečno, nekad ih nema po mesec dana, da ne kažem dva, i trava umeđu vremenu normalno raste. Ali ovih dana, to jest ova godina je baš bila sa velikim temperaturama, velike su vrućine, pa možda i nije toliko rasla koliko zna da poraste brzo ovde trava. Kad ima kiše, sunca normalno. Sad je ovako kako je. Ja sam stavio ove ploče da mogu da idem. Koje dosta znače. Ovde vidite malo ova stazica, samo malo da se pokosi. To bi bilo to. Evo, kao što vidite. I Šarenko gleda šta se dešava. Ma c c c c c. Evo i Bengalka, i ona je prišla da vidi šta je to sad tu, šta se dešava. Dok Mile namešta, vidite, ljudi, pogledajte. Pogledajte majstoriju odmah na licu mesta. To vam je to, ljudi. Električni trimer. Trimer. Kao što vidite, danas će biti pakao, isto toplo, vruće. Vidite gde mi se popela ova panter cicka, bre. Vidite ljudi gde se popela panter cicka. Izuzetna cicka, moram da sklonim, bila da je ovo smeta. Ajde bre, Ajde, siđi. Ajde bre, možeš ti to, šta zezaš? Neću stavljena merdeve na gore. Ajde, ide Bengalka da joj pomogne, ljudi, pogledajte Bengalku, da je ohrabri, vidite ljudi kako je Bengalka skočila da joj pomogne, pogledajte ljudi, Bengalka je pokazala, A vidite, jeli. Dakle, to ide. Lagano. Vidite moju ovu panter cicku, bre. Izuzetnu panter cicku, ljudi. A Mile, kosi, vidite kako to ide. Uznemirio je se onaj Šarenko, beži,
ljudi, pogledajte gdje mi je panter otišao, pa c, pravi predstavu jutros. Pogledaj, Mile, šta, kakve ja tigrove imam gore, vidi šta radi, gledaj. Vidi pantera, pogledaj, vidi. C, oti, mec, oti, mec. Odi bre vamo. Vidi je. Ne traga. A? Neće. Vidi šta radi. E, znaš šta, je vidite pantera mog. Ovoga pantera izuzetnog. C. C. Ono se pitaju šta je ovo, kakvi su radovi. C. Kao što vidite, radovi su dobri. Izuzetni radovi. Mile. Moj prijatelj. Veliki prijatelj, veliki drug. Rvanović. Kažem, jučer smo radili ovdje nešto sa strujom i on kaže, imaš ovdje travu veliku, moram ovo da vidim malo da ti pomognem da se ovo reči. Čovjek je od reči i odmah je došao. Pa c, šta se dešava ovdje? C, šta se ovdje dešava? C. Ljudi, to je to. Napravi staza, mnogo znači ovdje. Mnogo znači da može da se... Trava. Evo, vidi. Pogledajte, ljudi. Ove moje tigrove. Često ode žica, zato što trava dugo nije košena, kako reče Mile. Znači, Mile, dugo nije košeno, tvoja procjena. Nije košeno odavno. Trava je jaka, zrela trava. I kida ove sajle. Eto, ljudi. Pa moraju češće da se menjaju. Eto, čuli ste, ljudi. Pa dođu mi, kažem vam, još jednom, mjesec dana. Samo nema nikakvog problema, sve će biti u redu. Dođu jednom u mjesec dana, znaš, i sad... Deda Mile će to sve da sredi. To je to. Čuli ste, ljudi, deda Mile Prevanović. Jeste. Milisav. Milisav Mile. Čuveni Mile. Inače, nekad bio vozač, radio sa mojim ocem. Šofer celog veka. Celog veka su vozili kamione. Ljudi, to ne male kamione, nego one ogromne kamione i to jeste. Je to. Vozili Asko, i to kad nije bilo ovdje, što kaže, pred 40 godina nije bilo kamiona nekog
Oni su imali dobre kamione, dobra firma beogradska. Jaka firma. Jeste, i to je to, ljudi. Ja kao mali svega toga se sećam. Eto, ljudi. Evo ljudi, kao što vidite, ovaj deo je pokošen. Super. I sad ćemo ovamo malo da napravimo jednu stazicu. Malu stazicu. Evo ljudi. Da sredimo. Žice se menjaju. Pošto ima ovdje i grančica, ima i raznog rastinja. I onda se zakači i otkine. Ljudi, u suštini je to, ali ide polako. Polako, ljudi, ali sigurno, vidite kako ove cicke uživaju ovdje. Hladovina. Eto, to je to. C-c-c-c. Hvatio sam nekoga c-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 
marenduj. Dručkovala jutro se, ali sad malo marenda. Kako je ona pomogla onoj panterki da siđe, ljudi, niste vidjeli to čudo. Ona gore mauče na vrh šljive. Kako je ona skočila da je pomogne ova panterka, da je pokaže kako da siđe. Ovaj se ovdje igra, ovaj nevaljali mačak. Ovdje si osvojio teritoriju. Evo ga drugi panter. Ovo je otac. Stani. A nije druga mačka. Nije materni panter, nego je mačka. I ona ovdje dolazi na klopu. Eto ljudi, to je to. A vidite gdje mi je ova moja bela šarenka, kako ona uživa. Ona je našla debelu hladovinu. Hladan beton i tu drema, kao nikad. Evo, radovi su ponovo krenuli. Kao što vidite, ovdje je pokošeno, vidite ko drema ovdje. Ovdje mi drema bengalka, bre, kao nikad, jer smo jutro su uznemirili, bre. I ona sada drema, vidite, ljudi, sređeno, pokošeno, odlično. A sad ovdje, šta, mala pauzica, moreti pivce. Ljudi, moreti, evo malo da se osvježimo posle rada. Milo je ovo meni odlično uradio, mnogo mi je pomogao, ljudi. I šta da kažem, hvala. Dejan Čupar pozdravlja i vas. Budite dobri, budite humani i to je to. Dobra dela se vraća i dobrim. A mi šta, pošto je toplo, i danas će biti baš toplo, kažem još jednom, popit ćemo pivce. Ako može i da se duplira i da se malo okrepimo, osvežimo i to je to. Idemo dalje, vi ovo pratite i dalje. Subscribeujte, lajkujte, šerujte, delite i tako pomagajte rad ovoga kanala. Dejan Čupa Art, veliki pozdrav. Vidite ljudi kako se razlači stručno kanap.
kad je mnogo dugačak, treba znati, vidiš na metar, pa savijanje. Majstor Mile, od njega ima mnogo da se nauči. Pogledajte ljudi, pogledajte. Pogledajte ljudi, Dejan čupa art. I sad se veže. Sad se veže ljudi i to je to. Pogledajte, pogledajte ljudi kako to ide stručno. Stručno, a dobro. Bravo. Kao što vidite, pivce je otišlo. Ostalo je malo, malo moretija. Ali sve pomeri. Samo malo, nikako mnogo. Jedno, pa dovoljno. Ljudi, Dejan čupa art. Kao vidite ljudi, mašina, sve se pakuje. I Milo je neumoran. On ide, obilazi, kako kaže, dosta penzionera, dosta ljudima pomaže. Sve živo, Milo, i šišanje, i brijanje, i sve radnje, ljudi. Kućni radovi po stanovima. A sad niko ne bi mogao da pogodi godište, to tek. Tek posebna priča, Mile, kad bi čuli godište ili da ne pričamo godište. Znači, nećemo da pričamo kao momak. Pogledajte, ljudi. Kaži, Mile, koje si godište sad? 35. godište. 35. 45. 45. Evo vidite, ljudi, pogledajte, ljudi, 45. godište. Radi se, kosi se, sve žive radnje. I to je to. To je to, ljudi. Budite u pokretu, budite aktivni. Jeste. I to je osnovno.